Evo, majka od ćerke koju sam snimio u autobusu 95 kad je bila ujutro rano i ona je malo prispavala, a ja došao i ona kao ćao, ono, i bila je kulturna i ja sam im promovisao, ali eto, ona je bila jedna jedina u autobusu i ona me ozarila i svi su ljubomorni na mene i što se ona sad popularna jednim snimkom, ništa ona specijalno nije rekla, ali njena lepota je ono, znači najjača, brale. A ko je zaslužan za to sve? Evo majka od ćerke. Brale, ova da nije žena rodila, kako zovete vi? Branka. Branka da nije rodila Andreju, ne bi ja snimio klip sa njom i promovisao ljubav i mladost. I tako je lepa da bi volio da je vidim. Možete nešto da urgirate da se vidimo, barem svi zajedno? Pa teško, ali sredit ćemo. Nekako preko veze. Sredit ćemo Preko veze. Ova žena ima dušu, brale, to za trojicu. 3 medalje da je damo, brale. Takvu ćerku da imate, ono. Kažem ja preko veze, nije ovdje, ne živi ovdje, pa zato... Evo i tu su drugarice tu, i ova je drugarica tu, brale, podrška. Podrška je tu. Vidiš, ja nisam ni znao šta sam mu uradio. Eto, popularno bilo i dole sve pišu, svi pišu, kaže, devojko, ženio ti te. Eskale legendo, Dobro, udala se, jeste. Možda se udala zbog tog priloga. Možda se, pa šta ti znaš? Ja sam bio provodažija. Da, ne, šalim se, udala se u inostranstvu. Udala se u inostranstvu? Da, ne živi ovdje. Pa dobro, ali... Zato ja kažem, sredit ćemo preko veze. Znači da ja sam promovisao i onda je neko iz inostranstva gledao. Vidiš ovaj region, kaže jedan, ja bi tebe ženija. Ja kažem... Znači, promociju sam napravio, koliko je prošlo od klipa, koliko je, kad je dok se nije udala, koliko? Pa možda 15 dana. 15 dana? Znači, trebao sam ja da je oženim, ja sam tu zabagovo. Tražim njenu sliku, ali nema. Evo vidiš, ova je, se sećaš? Nema greške. Da, sećam se. Sećaš se, da. I kaže ona meni uvek pozdravi ga. Ja tebe na pijaci srećem. Evo, pozdrav u inostranstvu za Andreju, a ja sam taj krivac za klip. Tako je. Tako je. Ja sam u stvari nju dao drugome, a mogao sam za sebe da zadržim. Brele, to nije u redu. To je veliko dušo, Kale. Ali nije fair, razumiješ? Kale, veliko dušo od tebe. Znači, ja sam dao drugome, a sebe sam zaboravio. Hoćemo.